Gde ste bre ljudi? Ćofi ovde. I danas igramo sa mojim bratom. Ili ludim bratom. Šta ti je? Veljašom. Opa, idem se. Veljašom. Pozdravi nekoga. Izao da ne može da priča. Izao mu ne radi Skype, ne znam što, ali on je sad u Beogradu. Da imamo da uključimo nešto. Da li će ovo da proradi? Ajde, reci nešto. Evo ga, izgleda radi. Zajebavam se, nije otišao u Beograd. Ali znači, dobrodošli u moj novi klip. Ovo je bio lud intro. Da, sa repom nekim, ne znam. Tako da, danas ćemo da pravimo nešto novo, to jest mašinu za stavljanje armora. Znate šta mislim, znači da možete staviti da se armor automatski stavi, a ne i ručno ovako, znate. Sad ću pokazati. Čekaj. Evo nešto ću da izvedem. Gledaj tu, gledaj tu. Gledaš? Gledaj. Da. Ok ljudi, znači što treba da uradite jeste ovako da iskopate. Ovdje ostavite jednu kocku, ovdje dve iskopate i znači isto. Ovdje ostavite jednu kocku ovako. Svi izađi samo i gledaj. Tako. Sada što treba da uradite jeste da uzmete redstone. Izvuči to aplikaciju, molim te. Evo ovako. Znači dobro. Sada što treba jeste da postavite ovako jedno ovdje drvo, normalno. Uzmete jedan običan redstone torch. Znate što je? Mrš se. Tako. Izvijem se ovak. Samo još nešto da kažem napred. Ako bude ovih lagova, znate, bilo, izvinjavam se na tome, ali šta ću? Znači, ja ću začutati ako se desi takav nekakav lag. Vejko, šta radiš ovo? Ne mogu da postavim blok zbog tebe. Lag. Ok, sad mi treba jedan znači ovo je 0. Ja ne mogu da letim. Ne znam što još. Malo pre si mogu. Znači ovo je 0. Ne, sam mogu. No, what the fuck? Ne znam što je se postavi ovo. Čekaj ljudi, pogledaš. Uzimam se ovako, evo ga. Znači postaviti jedan ovako. I ovako jedan sa strane. Ovako. Dalje što treba jeste da se uradi jeste da postavite ovako, stavite jedan blok ovdje, postavite ovo ovdje, vidite. Sljedeće što treba uraditi jeste da ovo dignete ovako, ili treba ovo setiti, baš ne mogu setiti baš kako tačno ide. Ovako se spustite do ovdje, postavite ovo. Sljedeće što treba jeste da postavite jedan ovdje. Čekaj. Ovako. Evo. Jedan se ovak i sa sljedećim. Ste vidjeli ljudi koliki lag? Znači želeo sam telefon da kada mi ovako zalaguje. Znači majke moje. Ovo me stvarno nervira kad se desi. What the fuck? Eko! Budalo. Koliko bokova? Ovo je stvarno glup. Ok, sljedeće što treba jeste postaviti. Kako mi je laga. Znači se ovako čučnete, postavite plate. Sada jedno što trebate jeste postavite vaša odelca. Ok, znači gornja ide za ovo. Ova ide za oklop. Ova ide za pantalone. Pada Miško! Ja ide za ovo. Ok, Vejko. Sada pokušaj da prođeš polako i da vidimo da li će paliti. Ajde. Polako, znači, nemoj mnogo brzo. Ne tako. Bravo, Vejko. Bravo, čoveče. Budalo jedna.
Znači, ovo je nevjerovatno. Ljudi, čekajte, popravimo. Šta je kako laga? Ja ne popravim, ljudi. Ne, novu, tako. Ok, ljudi, znači, ovo smo popravili, sad će mi njemu nešto zalagovalo s velikim pantalonama, ali znajte da će raditi. Ajde. Evo, vidite. Znači, sve se zamenilo i dobilo je. Znači, eksperiment je uspešan. Ovo možete i vi sami napraviti, znači znate valjda kako ide. Fali mi kapa. Imaš kapu. Nemam. What the fuck? Izgleda možda se nekad desi lag s ovim, ali šta ćete, jebi ga. Morat ćete nekako ovo da sredite, ne znam nija. Ja sam jedno ovo popravio, pola stvari sam pogubio. Pogledaj koliko vukova ima ovdje. Evo pogledaj, evo kuće sve. Ja, ljudi, lag. Znači, to što se tiče ovog eksperimenta. Nadam se vam se svideo klip. Ostavite like, share, subscribe. I vidimo se u drugom klipu. Znači, to je to što se tiče. Izvinjavam se još jednom na ovome što Veko radi. Ali jebi ga. Tako da, vidimo se ljudi u sljedećem klipu. Tako nešto, da. Tako da, ćao.